I pozdrav svima ljudi, dobrodošli, ja vidim na mom YouTube kanalu, a mi danas ponovo igramo na Minimagu. Ljudi, danas igramo ponovo i idemo od noge do kule. Znači, ponovo smo kao i u prošlom klipu tu na spavnu, krećemo sa spavna, jebi ga, nema se kuće, nema se ništa. Inače, u međuvremenu sam radio dok nisam snimao, imam trenutno 350.000 i imam 6. level, što je super. Na Minimagu trenutno ima 107, 110 igrača. Sad je 7 sati, što je super ono. Mislim da su 8 salon, tako da idemo odmah se baciti na posao. Pokušat neke pare uzeti. Ne, pa možda neko auto i kupimo. Idemo rentat. Šta je ovo? Moram smanjiti odmah ovo da ne bi dobio copyright. Evo, dobro je, dobro je, odbago sam se, super. Idemo odmah ljudi, inače na farmeru je dupla plata, tako da odmah pićemo na farmera. Odmah idemo roka, znači da radimo, da zaradimo što više pare, jer salon za nekih sat i pol vremena, da pokušamo neku auto kupiti, ako bude neku auto do 300.000. Dobro, ako zaradim malo više, imat ću. Inače, pišite vi koliko imate para na minimalu i ako imate viška, slobodno mi pošaljite, ja sam skoro on uvijek tu in game AFK, pa da zajedno skupimo za mene. Idemo znači na farmera da vidimo kakvo je stanje, da li ima neko da li radi, pošto mislim možda i radi neko. Evo kaže na 130 tip 2 random, ajmo dovodite prijatelje. Znači još 20 igrača i možda me VIP potrfi, šta mislite o tom, a? Kao VIP pa sam se može setati tipa, a nije to fora. Putarina. Evo ga, 100 dolara, već sam u minusu, znači već sam, u startu sam u minusu. Što znači ne valja, jer nisam još odmah odijem u minus. Evo nas na farmeru, op, evo jedan fil prad, op, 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 opa. Ima raje, skupila se ekipa na farmeru, idem i ja odmah s njima rokat. Idem odmah zaposli se, da vidimo kako je stanje, da li ima slobodni traktora, valjda ima, koga jebe. E, parkiramo moju limuzinu ovde. A čovjek vozi mečku, a radi farmera, najjači sam i ja. Idemo. Idemo prvo otkaćemo dat, jer ne znam koji sam posao zadnji radio. Evo ga, take job, take job, take job. Uniforma, uniforma. A nije ovdje uniforma, gdje je uniforma? Evo je ovdje. Uzeli smo uniformu, ja kažem ovako. Samo ovako posao. Beri voći, uzmi sjemenke, uzmi kantu, muzi krave. Ajmo ovako, uzmi sjemenke, uzmi sjemenke. Prvo moraš verifikovat na OK, verifikujemo nalog. Uzeli smo, kaže, uzeli si 10 sjemenke i sad i moraš... Sad i moraš postiti pomoćni traktor, prvo... Aha. Ili je klik OK. Ubacio si, sjedam u traktor znači sad. Sjeli smo. Aha, idem znači dole i stišem na... Ajde da probamo i to. Ja inače imam super model, šta vi kažete? Probat ćemo posaditi dole da nam je bliže da ostavimo. Op, ide. Morat se udaljit. Ide. Poslije sve sjeminke iz traktora sada sjedi u kombajn i požari sve. Sad ćemo inače odmah požanjati. Znači. Inače sviđa mi se ovo što se raspavna vozilo, jer ono, jer ima dosta tu igrača koji rade i onda zamislite da se ne raspavna, ne bi bilo za sve ovako, čim završiš neki ovaj dio posla, ono se raspavna i za sve ima znači mjesta, jer bukvalno pogledajte kolike su ove farme, ove kao polja, znači imate gdje hoćete da idete, da sadite, bukvalno može 10 ljudi sad, pa šta 10, 50 ljudi odjednom, samo ne znam što neće ući u ovaj kombajn. Kako se ulazi ovo ovdje? Ima modovano, joj ako ne mogu im ući, ubit ću se. Stvarno ne mogu da uđem, bog te dragi. Kako ću sad radit posao, baš super. Ima ga, bok sam odmah razvježem. Neće da uđem u njenan. Ima ga, ovako mogu ga zaokrenut. Ništa. Ništa se ne događa, druže. Šta je ovo, šta ću sad? Joj, šta ću sad uradim ovdje? Kako neću ući u vozilo ovdje? Da vidimo će ovo.
Ništa ne dešava se, evo što ja ne mogu ove modove i ova sranja, druže, ne može. U vozilu će samo neki krešovi, samo neka sranja se dešavaju. Ne mogu sad ući vozilo radi modova. Evo, ništa se ne dešava. Znači, isto kao da ne postoji vozilo, ne možeš ući, tišće, enter. Enter. Ništa, joj. Kako sad završi posao? Znači, eto, ostale su mi sjemenke posijane, a ja ne mogu da sad ovaj radim. Koje sranje, bog te dragi, sve ću ovaj modve da izbacim. Uopće mi ne trebaju. Ne mogu ništa sad, moram prekinuti posao. Nema ništa, prekini. Evo ovaj uđe, druže, gore. A ja ne mogu. Ovdje čovjek jarane radi, a ja ništa, ništa ja ne mogu, ništa, idemo prekini posao, uspijem što je prekinu posao, posao, idemo mi, uzmi kantu, kaki, ne mogu ovaj kombaj da vozi, znači ovi modovi, nula bodova, moram uzeti kantu, sad idemo mi da muzemo krave, druže, to je za mene samo muža krava. Uzmi kantu, tako, nema od ovog ništa. Uzi krabe. Znači, svima radi, mene radi, radi modova mrtvi. Već sam se iznervirao. Ne vezi, idemo mi. Da muzamo krabe, šta ćeš drugo? Tako. Evo. Idemo, muz. Znači, ljudi pišite dole koliko imate para na srvu. Ja sam, znači, radio kukon, imam 350k. Isto i nije toliko loše, rano išao sam se malo ne upucati sve, pa mi je iskidalo i skupi su ganovi ono, imam, nabuđio sam full skill, mogu se sad rokat, tako da ako budeš tako govori odmah pucu vadim, imam sve znači u puci, u ovom inventoriju, pucu vadim i sve rašetam. Koja je sad tu ova, gledajte kako su mi bi markera dobri, a da bi je markeri kada je mogu da vozim kombaj, znači farmera ne mogu radit, vi sigurno možete ovo. Ako nemate ove modve koja, ili možete da muzite krave ili voće da berete, ne morate da ovo radite dole što svi radi. Ali čim, čim to svi radi, vjerujem da je najbolja plata dole, kad se to žanje, kad se to... Ispaće mi kanta, prosući mlijeko, pa šta će onda? Evo ga. Idemo da imamo, ova može, aj barem išta, barem nešto. Idemo da vozimo ovaj. Mlijeko imamo koliko ćemo dobiti. Marker nam je gore. Znači svi kose nose, a ja mu uzem krajeve druže. A mora i to neko radi, ne mogu svi da traktore vozim. Jebaj ga, ova benzinska. Izgleda prodaje se, možda nju kupim, a? Blizu farmera, da li farmeri sipaju gorivo? A sipaju sigurno, moraju sipati. Ovamo idemo desno. Valjda nije daleko ovo što se vozi, koliko će nam trebati vremena, vidit ćemo. Ako bude daleko druže, znači neću više raditi ovaj posao, odmah idem na sljedeći. Ali vjerujem onaj da je bolje ono kad se dole radi nego ovo, jer ovo izgleda niko ne radi se mene. Samo ja ove muze krave. Ali je bajga. Ovdje je ovaj posao, mislim da onaj prevoznik oružje i proizvođač. I to je dobar posao. Taj sam već radio. Kad su dupili plati, dobre se pare uzmu, tako da ono. Pičimo. Ovdje isto farma ima, ovdje nešto mapano izgleda ili se me čini, da, mapano. Ovdje neku kuću ima, da, neko je kuću već kupio se. Oho, promašim ljekaru, bog te dragi. Tu smo ispred mljekare. Šta je ovo? Oho, stigao si na okaču, izvedi iz kamiona. Oho. Evo ga, izvadili ste kancu sa mlijekom iz kamioneta, odostavio sad u ljekaru, ostavio sam ljekaru, znači moram se vratiti sad gore na farmu da imamo koliko ćemo dobiti para, aj valjda da, dobre pare, ako ne bude dalo dobre pare odmah će ovaj kamion uzeti za plijent farmerima, znači moja, neće ja džabi ovdje da muzem krave druže, znači odmah otkaz dajem. Znači, mi čini da je neko farmera kupio, tako da to nam je neko ukro, znači već neku drugu firu moramo tražiti da kupimo jer je farmer zauzet. A mislim da je na farmeru dobra zarada jer je dosta ljudi radi farmera.
i kad nisu duple plate, dosta ljudi radi. Evo, nešto me puko, šta je ovo druže, ne da mi snimat, nešto mi je danas sve naopako. Htio sam reći da je po meni možda bolji građevina rušenje zidova, i tu ima isto tri vrste posla. I ono, možda i tu isto dobra zarada, ne znam da li da to uzmem. Ova, ne znam koliko će para biti na baj ili na donaciju. Mislim, ne i donirat valjda sam sebi, nisam to kao budala. Ali ono, daj mi nekako da kupimo neku firmu koja in game parama, da možemo zaraditi. Evo je plata, znači dobio sam 620 dolara, pa i nije loše toliko, aj. Idemo da imamo ljudi koliko smo para zaradili. Ništa znači ispod 10k, neću da razgovaramo o tim ciframa, samo znači preko 10.000 me zanima. Garaj tamo kolega moji. Nemam ja zapravo kolega, samo ja muzem krave. 10.000. Pa eto, malo je falo znači da se nerviram malo, pošto je 10.000, dobro, nije loše. Idemo opet pokušati ući ovaj kombaj, druže, svi radi, hoću ja ovaj posao da radim. Što me mrze svi, druže. Što me mrze svi, ne može. Ništa, onda u sljedećem klipu ću morat ove modove izbaciti da bi mogu raditi farmera ako budem radio. Ništa ljudi, to bilo to. Znači sad će salon još malo za neki sat vremena. Mislim, vi ovo kad gledate, salon su vjerojatno prošli, ali mislim da se neće zatvarati saloni. Da će biti non stop otvoren, tako da ono kad god budete gledali uđite. Ako imate kešovine kupite, ako nemate, nemam nija šta da vam radim, tako da ono. To bilo to se tiče ovog videa, vi obavezno lajkujte, šerujte i subscribe. Idemo na 3000 do kraja ove godine. Znači imamo još neki mjesec i pol dana, tako da ono, vjerujem, znači da možemo mi do 3000 već jednom. Tako da ono, obavezno subscribe i vidimo se, ćao.